Hteli smo čak da pozovemo i one koji se deklarišu i svojim manje ili više uvreženim kanalima deluju tako kao antivakcinalni lobi, da i njih pozovemo, ali nije postojao jasan način, jasna adresa i jasna lokalizacija takvih institucija koje se nisu u pravnom smislu ili kao fizička lica legitimisale da bi mogli biti pozvani na te naše sastanke. Pozvali smo naravno i one koji ne misle kao mi što danas govorimo i mislimo, ali oni nisu došli, oni su negde sigurniji kad na mrežama pošalju neku poruku, zato što može biti da su neki od njih u zabludi, neki može biti u zabludi na bolesnoj osnovi, a neki krajnje tendenciozni i ne žele da se sučele argumentima. A jesi li ti muzičar? Ne, nisam muzičar. Nisi. Jesam. A jesi? Stvari jesam. A jesi, a? Pa ne, kažem nisam. Samo tetki da odnesem lek, pa ću... Znati će se i bez tebe.